Mora beneficirani radni staž, odrao sam kolena. Aj sad jednu kao Dušan Tadić. A, ne mogu levom, brate. Levom, ajde levom. Ajde levom, pa šekaj. Jedna za Katar. Ajde. Bilo je levom, brate, majke mi, bilo je levom, brate. Hvala, dečko. E, žao mi samo zato što je humanitarna akcija, inače bi ti sve odbranio. Šta je bilo, jeli, dečko? Šta je problem da te ja pitam nešto, a? Idemo. Idemo. Da. Četiri, tri. Probušio me čovjek. 5-2, znači odmah sam, sad mogu da neću biti najgori. Ne, znači, bolji od Teše. Znači bolji sam od Teše Tešanovića, nisam najgori, jesam vrljav i nisam za nogu, ali šta da radim, sad te sportuje s nogom. Finale svetske. Tako je. Da imaš za story time za par mjeseci da se setiš. E sad da te pitam, kao slobodna bacanja si imao neki ritual, a da li imaš za penale? Za penale boga mi ne, ali čini mi se da je dosta lakše što ti radi slobodna bacanja. Manje ulogu mnogo, ovdje je go... A nema ni golmana. Cijela partija, da. Ali ajde, probamo. Dobro, ovo je početnička sreća. Početnička sreća je. Ovo bio gol ili pored gola? Gol. Gol? Pa gdje je prošla? Jel bio gol Cameron, jest? Treći, evo. Treći. Čekao si me opet, aaa. Spremna, ajde, nešto sam omašila. Bravo. Bravo. Ajde da vidimo ovako. Ko tu ispunio? Da li se da zbuniti? Jel ovo ti je pozicija? Aha. Sigurno? Mislim što je, ajde dobro. Ajde, stvarno ne obično. Ajde, ti nije. Prvo čekamo njega da ima šta on radi i mi ćemo kontroliti. Čekalica, a? Nekad golmanskih provokacija, ono. Znaš kako, bilo je, ali pravi igrač treba namesti loptu, pogleda jednog golmana i skoncentriše se samo na šut. Znači, gdje ću da šutnem loptu? Pa je moguće da stoper ovako šutira? A kažite mi jednu stvar, ja sam gledao sad ovi iz Chelsea, onaj Jorginho, on ovako trči ka lopti, pa skoči pa onda šutne. Pa, koje su to fore? Pa važno da je igrač u pokretu, ne smeš sad kad se zaletiš pa da staneš.
Aha. Razumeš? Ja izvodim sve pravilno, pa sad malo jeste klizavo. Nikad se ne puca 10 penala jedan za drugim, ali da, ne biti. Da, da, da. Ajmo, probaj opet. Ajmo da imamo sad. Uš! Uš! A u desnu stranu ja znam da u levu brani, u desnu se teško, sveg i jedan golman je slab u desnu. Desni donji. Ja sam već... Sudonsko pravilo da igrač treba namesti loptu, ne sudija da mu namesti ili sa igrač ili neko. Idemo, Gene. Idemo. Aj, ja. To se teško brani. Kažu, forma je prolazna, klasa je večna. Ajde. Evo ide i ovo. E, da umem da se bacim u desnu, pošteno. Možda bi stigo. Za bolje sutra. Nemojte se da ja budem kriv. Samo, Kim, te bravo treneru. Svaka okay, čast. Da ćeš mi pare posle emisije. E, sad probat ću jednu egzibiciju, ako mogu da izvedem. Znači, probat ću. Nije to za mene, ali ajde probat ću. Ostaje mi samo da skinem kapu i pružim ruku, ali ajde još taj počasni. Može levom. Levo. Probat ću. Već sam dao koliko? 8 ugljene. 8-9. Može i levo. Ogen, ovo se nisi nadao. Nije bilo loše za početak, da imamo sljedeći. Ajde. Sad dok ne gledaš da šutim. Ajde. Vidi gdje je stavio. Sad ćemo da probamo da izvedem penal koji odlučuje utakmicu. Ništa ne govorim, ništa ne komentarišem, da vidim da li ćemo da rešimo. Golman je spreman. Ja sam spreman, probat ćemo da vidimo. A dovatio je ipak, to je metar od stative. Gledaj. Ne, ali gledaj. Jovane. A to... A Luka stoji pravilno, ne može da se baci do ovdje.